Da se družim s prijateljima, baš mi je nedostala škola. Učitelji, baš mi je žao što ih više nećemo već stare učitelje i sve. Zato što ću ja sad ću šest, imat ću samo odvojene učitelje, znači imat ću za matematiku posebnog učitelja i za sve posebne primete posebnog učitelja. Aha. A nedostajat će mi baš stari učitelji i nedostajat će mi isto, nedostajat mi sad prijatelji, ja čekam da ih vidim. Ja sam majka petoro djece, tako da je u istoj kući bio student, učenik devetog razreda i petog razreda. I to je bilo jako teško i komplicirano za pratiti i njima i meni. Nadam se da se neće ponoviti nikad više online nastavu. Lakše je ponoviti školu. Kad nema učiteljica, objasnit će se mene. Jeste, maska, vidiš, smo stalno išli kao obrnu se nešto. Išli smo jedan tijelan u školu, jedan online, pa mi je to malo napadno, kao bilo treba, ali se malo naći. Tjelesni. Vazda smo izlazili vani, sada nekako više ne budemo vani.